Počela je zamena kompletne signalizacije na nekadašnjem autoputu kroz Beograd od petlje Dobanovci do petlje Bubanj Potoka, koji je prema novi kategorizaciji motoput. Da, time će zelene table biti zamenjene plavima. To znači, šta znači to za vozače, čućemo od Milana Raonića i njegovog sagovornika Milane, pa da čujemo. Sara Paceco, dakle, počela je ta zamena i uskoro će celom ovom dužinom sada motoputa, dakle, umesto zelenih, biti postavljene plave table, dakle, nova saobraćajna signalizacija, što znači i nova pravila za učesnike u saobraćaju. Prvenstveno se misli, naravno, na ograničenje brzine. Koliko će sada, kojom brzinom će, dakle, moći da se prolazi motoputom kroz Beograd? Pitanje je za mog sagovornika Mirka Kokovića, pomoćnika direktora Agencije za bezbednost saobraćaja. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, brzina od sada na motoputu je? Brzina maksimalna propisana zakonom o bezbednosti saobraćaja na putovima na motoputu jeste 80 km u naselju, a 100 km van naselja. Tako da će jedan deo posmatrane deonice puta, konkretno od Zmaj Pumpe do petlje Beograd, umesto sadašnjih 120 km na čas, biti 100 km na čas. Ali u proces je, dakle, zamene znakova u toku. Šta znači, ukoliko, na primjer, evo sad prolazimo kolima, upravo tom deonicom gde je bilo 120, ako znak i dalje stoji da je 120 dozvoljena, dakle, da li moramo da poštujemo taj znak ili da ipak smanjimo brzinu na 100? Šta znači to za građane? Znači da građani se prilagođavaju signalizaciji koja je trenutno na terenu. Konkretno, poslednja signalizacija koja će se menjati jeste signalizacija koja označava maksimalnu brzinu kretanja vozila, tako da ako pratimo tu taj znak i ponašamo se u skladu sa njim, nećemo napraviti grešku. Tako da pratimo ograničenje brzine i nećemo napraviti grešku. Ono što je veoma bitno naglasiti jeste da posmatrana trasa predstavlja veoma važnu arteriju grada Beograda, odnosno ulične mreže grada Beograda, tako da izmenom kategorizacije puteva u suštini mi gubimo tu zaustavnu traku koju smo imali do sada i ona će biti na raspolaganju za sada po planu samo vozilima hitnih službi. Međutim, prema rečima ministra gospodina Vesića, oni su radi da pregovaraju, da se dogovore sa gradom Beogradom ukoliko se ukaže potreba da se zaustavna traka koristi i za vozila javnog gradskog prevoza i za taksi vozila. Hvala mnogo. Dakle, da pratimo znakove pored puta. Upravo tako. Hvala Mirko mnogo na ovom razgovoru i toliko za ovo javljanje.